nema više poštovanja, ne znaju da, ne znaju šta znači, šta je to kodeks. Kriminalca zamišljaju sa rogovima i sa šiljatim zubima. Dobro, kad govorimo o kodeksima, da li policija pokušavala preko tebe da sazna nešto o nekome? Jesu li ti nudili saradnju? Da li su probali na silu da izvuku nešto od tebe? Pa nisu, srećom, ne znam da li se sećaš, prošli put sam pomenuo da mi je otac bio moćan. Moji su razvedeni, ja sam ostao sa ocem. Otac mi je u tom trenutku bio predsednik zajednica gimnazija Jugoslavije i savjetnik ministra obrazovanja, tako da imao sam zaštitu, a čovjek koji mi je dao ime je Todoslav Toro Ćulafić, u to vreme savezni sekretar unutrašnjih poslova, što je velika stvar, biti ono prvi čovjek milicije. I aj sad uhapsi ga, to je kumče od Tora. Znači, moglo mi se, još sam ja i neko bi to i tekako zloupotrebio, a mene je bilo čak sramota, jer ono, imati tu prednost u odnosu na nekog koga ono, kidaju zbog, ili ćeš da sarađuješ, ova vrata vode u CZ, a ova na slobodu. A na slobodu izlaziš kad mi daš dva imena i dva dela. Ili nekog dilera sa peticom, minimum, ili dve provale, ili eto, to je bila izlaznica kad padneš za neku glupost. Ali ti si bio prvi koji je u Beogradu ili u Srbiji, ili u bivšoj Jugoslaviji, koji je pao zbog kile? Jeste. Eto, neko bi se hvalio, on mene je sramota zbog toga što gledaju deca i ne bih hteo da me tako doživljavaju, ali onaj ko me upoznao preko ovih emisija, ja mislim da je video da nisam lažnjak i da sam iskren. Prvi sam koji je u Beogradu pao sa 5 kg heroina, znači sa većom količinom od kile. A to je količina koja automatski povlači sa sobom mešanje Interpola i zemlje odakle je droga. Ja sam bio samo vozač koji je za svako kilo koje, to su 80, koje je za svako kilo koje uspe da iz Turske donese u Beograd, na koji način moja stvar, dobija 5000. Taj auto predajem sledećem čoveku koji vozi iz Beograda za Amsterdam, ali samo što nije ista cena. On dobija 2000, jer je mnogo manji respir. Treba proći bugarsku granicu, Tursku, šta ćeš ti u Turskoj iz Jugoslavije. Ja sam napravio dobar štek u kom je stajalo 5 kila i dajem reč, dobro to se zna, da ni jedan gram od te droge nije bio za Srbiju, niti za Beograd. Međutim, u jednom trenutku čovek, sledeći, onaj ko me predajem auto da vozi za Amsterdam, upadne u fazon da ga malo plaćaju, da su mu dužni, i otvori štek i krene da pokušava da prode tu po Beogradu. To je bilo u svim novinama, velika igra sive lisice, Marko Nicović, siva lisica, nadmudrio i holandsku i bugarsku policiju i tursku, uhvaćeno 5 kilograma heroina. Šofer sledeći otvara štek, vadi te kilograme, nalazi peta liga dilera da mu to prodaje po Beogradu, to se saznaje za mesec dana, hapse ga. Tad je u Beogradu možda bilo 10 policajaca koji su se razumeli u to šta je heroin, kokain, trava, koji su znali šta je šta.
to su bili Marko Nitović kao načelnik, Mile Novaković, Kirbi, eto, ne mogu da se setim sad još imena, ali uglavnom to je ta vodeća trojka. I to je bio strahovit uspeh za njih, svi su dobili nagrade. Mene saslušavao Interpol, od tada ne mogu više nigde da odem ni u jednu zemlju, imam zabranu za celu evropsku zajednicu, jer sam kilaš. Znači, nepodoban sam, nepoželjen sam. Znači, tebe je Nicović hapsio? Da, Marko Nicović hapsio me. Lično on sad je za tih 5 kila. Jel te, kako izgledalo hapšenje? Ma, došli su, neko im je rekao da imam termin, taj drugi vozač, on je pao pokušavajući da proda i onda je sve ispričao. Jovke je vozio iz Istanbula, ja sam odavde, ona je odande, sve. Dobro, a gde je Jovke sad? On mi je oteo kilo, izmislio je kupca, igra fudbal od 10 do 11 na Banjici. I upadnu na Banjicu Marko Nicović sa ekipom. Ja sam mislio, probacili mi ćebe na glavu kad sam glavu gurno, mislio sam, video sam cevke, samo vratio sam se po ćebe, rekao šta je ovo, mila majko, ono, hapšenje, katastrofa i šatru kao, ko od vas nosi oružje, niko ne pominje drogu, ali vidi se da je ozbiljna priča, da je puna Banjica policajaca. Ništa, vode me tamo, Jovke, da se ne smaramo, puno znamo sve. To priča Nicović. Da, Mile Novaković. Marko Nicović je tad načelnik, a obično načelnici su na kraju. Ono, kad već sve ispriznaješ, kad se ovi izlome, jer tad je policija lomila kosti, nije bilo zezanja. Da ti padneš sa kilogramom i da ne kažeš odakle ti, to malo teže. Ono, već su se spremili da me lome, pošto nisam teo da priznam ništa. Ja sam rekao da mi je kući kilogram koji sam oteo Pavloviću, tom vozaču. Oni su me poveli kući, ja sam pravo kod oca u sobu ih odveo, a on, tu mu je na regalu stojala slika Tora Ćulafića i rekla, jel vidite kako on mene bruka, a s kim se ja družim, sramota, neću smeti sutra na posao dođem. Sve im je davao polako do znanja da je ozbiljan igrač, političar, da me ne bi lomili. I tako i bude, već od, vraćamo se nazad, više nisam Jovke, sad sam Sale. Pa Sale, pa što to, pa hajde reci gde, pa kako, pa nije to puno, fali ti još samo 800 grama. Sećam se, hajde dobro, sad mogu da pomenem, Kosmajac je tad bio jedini sa mnom koji je radio. Ja i on smo zajedno to kilo koje sam ja oteo, on je uz 800 grama otišao za Austriju, a ja sam sa 200 ostao u Beogradu i raspodelio to nekima i... Znači ti si definitivno uzeo kilogram. Da, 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 koji je prekinuo lanac i upao u trip da proda 5 kila i otvori hotel i bude srećan do kraja života, gledao filmove. A jer tada cena heroina nije bila kao sada. Sada recimo što više kupiš, manje je cena. Pre je bilo 100 maraka, kupio ti 100 grama ili gram. I što je kvalitet bio takav da si mogao da sečeš 10 puta, znači da od kilograma praviš 10. To je strašno. Bilo je opasno uopšte prodavati to tu. Zato kažem da jedino to mi je drago što nijedan moj gram nije Kosmajac je torno za Austriju, a ovo ostalo je razdeljeno da se odnese, da se vidi, jer je u Švajcarskoj recimo bila najveća cena, 500 franaka švajcarskih je bio gram, što je 5 puta skuplje recimo nego kod nas je bilo 100 maraka.
i po Evropi, a Švajcarska 500 franaka. I ono, taj koji ima šemu da prodaje u Švajcarskoj, taj je završio u kombinaciju doživa. Kosmajac je tada pobegao, on nije pao. No, da, nije pao, nije ni pominjan. Mogu je da pade, no da sam ga ja pomenuo. Jer meni fali 800 grama. Gde? Nisam sigurno rekao, ono, kod Kosmajca. Uhvatili bi ga. Ne bi stigao on da sedne na voz, ni da stigne do Austrije. Nego kažem da sva roba što je bila kod mene je otišla. Nikad nijedan gram nije prodat u Beogradu. Jer bi me sramota bila zbog svog deteta i uopšte zbog... Jer taj heroin je mnogima došao glave. Mnoge dobre momke je napravio lošima, upropastio je jednostavno jednu divnu generaciju i kad se pojavio je stvarno nas i sjemo, da budem prosto. Eto. Dakle, ništa od robe koju si ti imao nije završilo na beogradskim ulicama? Ne, jedino ako nešto te siće što sam davao ljudima na poklon, treba sam da kažem, ništa nisam prodao, ali je bilo, recimo, primer, znam da ti uzimaš, evo ti, 20, samo pazi, to je čisto, da te drug počast, toga je bilo, ali da sam prodao išta, ne, jer ja sam sasvim lepo prolazio od toga što su mi Turci davali 5000 po kilogramu, a u štek mi staje 5 kila, to je 25 i još pun gepek, prtlji. Znači, da, baš te briga šta, ma, da, normal, da se ti sad... Ma, bravo, jer još naročito Beograd koji ima, ono, tad je imao 100 narkomana i 2 doktora za narkomane. On, slabo tržište, a... Kažem ti, nije bilo 4-5 obučena policajca za to, da znaju kad ti nađu šta su našli. Nađu ti hašiš koji liči na zemlju, misle da su ti prljavi džepovi. Ti si pominjao, kada pominjemo, moram samo da se vratim na onu priču, pomenuo si Kneleta, pa da li je tačno da je on dobijao batine po Beogradu? A ne da je bio neuništiv, da nikad nije dobio batine i tako dalje. Pa recimo, ja znam, eto, Skole ga je nakutirao na kocki neko, igrali su barbut i Skole je tad sedeo i recimo, kome zafale pare, on je davao da mu se vrati sutra duplo. I ljudi su se primali, ali uzimao im automobile, uništavao ih finansijski. I ne znam, nešto Knele tu ovo, ono, i Skole pljasi, nakutira ga. To je ono što znam, a da je dobio batine, nije. Organizovan je bio Knele, organizovan u tom fazonu da je uvek oko njega bilo 20 klinaca koji su spremni bili da skoče, iako ih nije zvao. On ode na more, izađe na plažu, ono, njih 30, Knele, ne znao dakle tu, kad su prestigli, dođu kao, eto, ako mu nešto zatreba. Bio je popularan. Zašto se stvorila ta legenda o Kneletu? Pa ne znam, stvarno ne znam. Ja sam bio u zatvoru, on je za mene bio klinac. Ima ona slika na fejsu, Puls asfalta, nekad legende 90-ih. To je jednog trenutka bio serijal neki, pa moje fotografije. Njima je jedna fotografija... Ja i Vanja i Knele i jedan od braće Bambalić na četvorica i piše Jovke sa prijateljem, jer tad je serijel bio meni, Jovke sa Latom Glavonjom, Jovke sa Simendom, Jovke sa ovim, Jovke sa onim. I sad Kneleta je ostavljan kao klinca koji je srčan i zbog Giške spreman sve da uradi, mladi ga vole. Lepo si me pitao zašto, stvarno ne znam.
šta je to što su videli u njemu što drugi nisu imali. Ne bi ga Kiška za džabe vuko sa sobom. Za mene on bio klinac. Kad sam izašao iz zatvora i čuo da je on glavni u gradu, meni je to bilo malo smešno. Jer pazi, on je mali, što mu viri pištolj i što u trenerci dolazi u nanos, što ne zna se obuče. A tad su trenerke bile fazoni da obučeš gornji deo u donji i da... Da nabaciš kajle. Kajle, bravo, e. A on je bio baš takav. I stavi pištolj da se vidi namerno, da se vidi na slici. Još moja kažem, ej bre, jedna slika ide nama, jedna muri, ne treba ti to, sutra ćete sacovati interventna. Tako i bude. I ja sad odlazim u zatvor, vraćam se, čujem to za Draganu, što sam prošli put pričao, za tu Mićunović, i ovako, i da je Knele neko ko se pita. Ništa lično, stvarno. Ne umem da ti odgovorim.